Dobroveče. Gost Pirota ove večeri je Stevo Grabovac, ovogodišnji dobitnik Ninove nagrade. Promocija romana Poslije zabave počinje za nekih pola sata u Hali K na salonu knjige i grafike. I ovu hroniku okruga 13. februara počinjemo vestima dana. Opada prosečna zarada u Pirotu, navode iz veća samostalnih sindikata. Nastavlja se saradnja grada Pirota i Helpa. Na Zarezoju u Pirotu pojačana kontrola saobraćaja. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme, Dunav Kasko osiguranje. Statistika pokazuje, prosečna zarada u Pirotu manja je nego ranije. O tome je između ostalog razgovarao kolega Borivoje Petrović sa predsednikom Veća Saveza samostalnih sindikata Pirota Jovanom Mijalkovićem. Ušli smo u novu godinu, tačnije već smo u februaru, ali eto, uvek ona borba aktuelna za minimalnu cenu rada, za taj standard zaposlenih, kako stoji stvari? Pa, lepo ste rekli, ova 2024. godina već uveliko teče. Mi u sindikatu još uvek nismo postigli naš cilj i istrajat ćemo u našem zahtevu da se minimalna potrošačka korpa, njen iznos, izjednači sa iznosom minimalne zarade u Srbiji, koju, nažalost, prima veliki broj naših građana. Naša procena je 300.000. Vlada kaže da je to manje, da je 250.000, zar je malo 250.000, mislim, ljudi koji primaju minimalnu zaradu. Pričali smo da minimalna zarada je neka zaštitna kategorija kada preduzeću ne ide poslovanje onako kako treba. Ljudi, kod nas je to postala praksa i ono što, kažem, nas iritira, potrošačka korpa, minimalna, ona minimalna koja se izračunava samo u Srbiji za tročnu porodicu, u oktobru iznosila negde oko 52.500 dinara, minimalac je bio 41.000. Sada je sigurno potrošačka korpa od oktobra na ovamo porasla već preko 54.000, a minimalac se kreće od 43.500 do 49.500, što zavisi od dužine meseca, odnosno od broja radnih dana. Mi smo svakako nezadovoljni. I sad najnoviji podatak koji je izašao za mesec novembar, da je prosek zarada u Srbiji 90.000 dinara, u Pirotu je 81, u Babušnici 70, u Beloj Palanci i Dimitrovgradu oko 65-66.000 dinara. To je svakako jedan pokazatelj, o tome i poslodavci su nešto primetili, da je prosek zarada u Pirotu daleko pao u odnosu na 2021. 2022. godinu. O čemu se radi? Pa vidite, mnoge firme su ovde u problemima. Evo, videli smo da je Makaron obustavio rad, tu je dosta radnika ostalo bez posla. Jedno vreme Makaron imao 300 zaposlenih, poslednjih 92 je jednostavno dalo otkaz jer nisu primali zarade. Dalje, ovaj put koji je izgrađen, on je dosta doprinosio, znači, povećanju našeg proseka, jer su mnogi radnici radili kod tih stranih i domaćih firmi na izgradnji autoputa. Dalje, mi imamo odliv radnika iz Pirota koji odlaze u inostranstvo, imamo evo sada i one koji su otišli da rade u Malošište. Ali, kažem, poslodavci su isto u nekim problemima, to ćete morati da pitate njih, jer oni to stalno ističu, da ne mogu da isprate povećanje minimalca. Mi u sindikatu kažemo da mora da se to ispoštuje. Ono što je isto, kažem, ovde karakteristično za Pirot, mi imamo prosek zarada u Srbiji u malim i srednjim preduzećima koji iznosi 44.000 dinara. U gumarskoj industriji 80, a ovde 44. Što znači da svi koji rade u ovim uslužnim delatnostima, to su pekare, kafiti, posličare, male one firmice, da oni u stvari rade za minimalac. Jasno, i onda se dobije neki prosek.
nastavljate borbu, imali pregovore, kako stoje stvari za tu minimalnu, bar potrošačku korpu, ono najminimalniju? Pa kažem, nama je nagovešteno sindikalistima da onaj predlog iz 2021. godine koji je potekao baš od Ispirota se dva puta godišnje pregovara za minimalac je u načelu, naš predlog je prihvaćen, ali nikako da dođe do te realizacije. Evo sad je inflacija 7,6%, znači to je visoka inflacija, znači približava se tamo onoj cifri dvocifreno i sad pitanje je koliko je taj podatak, kažem, relevantan. I treba pregovarati za to. Ono što se sada događa u sindikatu, istekli su i kolektivni ugovori po preduzećima, a i granski, i onda se vrše pregovori kod poslodavaca po granama da taj, kažem, radnički ustav bude donet. Neki ga samo produžavaju, znači nisu mogli da nose neke nove novine. Ali bez kolektivnog ugovora nema ni kvalitetnog sindikalnog rada, ni kvalitetnog zarada. Jer ako nemate kolektivni ugovor, poslodavac donosi pravilnik o radu, a pravilnik o radu je jednostran. Znači, donosi ga poslodavac, tu sindikat ne učestvuje. I moj savjet je svim sindikalnim organizacijama da moraju da se izbore da imaju kolektivni ugovor. I to ste lepo rekli i kao što sam ja najavio za kraj, ta priča uvek aktuelna o bezbednosti na radu. Nažalost, svedoci smo i u namenskoj industriji, pominje se i Utva, nekoliko učestalih incidenata sa tragičnim ishodom. Tako je, mi smo svedoci da poslednjih meseci, počev od leta 2023. kada je bilo nesreće u rudnicima, kada je svi poginuo radnik, jedan je pretrpeo teške posledice sa invaliditetom, evo sada od zadnjih nedelja imamo eksplozije u fabrikama koje proizvode eksploziv, municiju i tako dalje. I ginu mladi ljudi, mnogi ostaju sa trajnim invaliditetom. Pre par dana je poginuo radnik u Kovinu, u preduzeću Utva. I mi u Pirotu imamo ove firme gde je svakako veliki rizik. To su hemijske industrije, pomorske industrije, to su građevinci. Znači na građevinama se isto to događa. I zasedao je predsedništvo Saveza samostalnih sindikata Srbije u Beogradu 6. februara donelo jednu odluku i to je poslato svim predstavnicima na teritoriji, a mi smo obavestili predstavnike sindikalnih organizacija, da mora da se prati bezbednosna situacija u firmama, tamo gde još nisu formirani odbori za bezbednost i zdravlje na radu. To je odbor za bezbednost i zdravlje na radu, radi se zajedno sa poslodavcima, znači predstavnici zaposlenih, predstavnici sindikata, predstavnici poslodavaca i odbor za bezbednost i zdravlje na radu treba da prati celu situaciju u fabričkoj hali, da pored one službe koju ima poslodavac, gde su njegovi ljudi, treba da se iznalaze ona mesta koja su opasna i koja na neki način obavezno treba zaštititi ili nekim ogradama ili pravilima. Ali odmah da kažem, znači, bez obzira da li postoji bezbednost, odbor za bezbednost i zdravlje na radu, i sami zaposleni moraju da budu svesni opasnosti koje ih vrebaju na radnom mestu. U kolektivnim ugovorima postoji jedna klauzula gde kaže ako radnik proceni da je nebezbedan na nekom radnom mestu, može slobodno da odbije izvršenje tog radnog zadatka, ali sa adekvatnim i validnim obrazloženjem i to mora da se otkloni. I kažem, mi smo poslali svima, čak i u javnim ustanovama, i tu postoje neka situacija gde radnik može da se povredi. I kažem da ovo pije vodu, ali, kažem, moramo svi da se angažujemo, i sindikat, i poslodavci, i sami zaposleni, i onda bi se te nesreće sa fatalnim ishodom svele na minimum. Gospodine Mijalkoviću, hvala najlepše. Pratite Hroniku. Ugovore o podršci u poslovanju naredne nedelje potpisaće 24 preduzetnice iz Pirota. Njima su odobrene subvencije kroz projekat Podsticaj preduzetništvu kroz ekonomsko osnaživanje žena u lokalnoj zajednici. Iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj najavljuju još neke novine.
Grad Pirot uz podršku Kabineta ministra za ravnomerni regionalni razvoj Republike Srbije ulazi u novu fazu realizacije projekta Podstica i preduzetništvo kroz ekonomsko osnaživanje žena u lokalnoj zajednici. Izabrane su korisnice subvencija, kaže za televiziju Pirot Nenad Petrović iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Grad Pirot je zajedno sa Kabinetom ministra zaduženog za regionalni razvoj obezbedio 5 miliona dinara. To su zajednička ove sredstva koje su usmerene kao podrška ženskom preduzetništvu. Mi smo 3. januara raspisali javni poziv, bio otvoren do 23. i na taj poziv je pristiglo 57 prijava. Od tih 57 prijava 41 ispunjavala uslove javnog konkursa i doneli smo odluku da podržimo 24 žena preduzetnica. Pojedinačni iznosi subvencije se kreću u rasponu od 150 do 250 hiljada dinara otprilike i uglavnom su namijenjeni za nabavku opreme i repromaterijala, ali postoje neke druge usluge za koje su oni tražili, poput nabavke softvera i nekih drugih usluga. Ono što je bitno istaći da ne postoje delatnosti koje se izdvajaju pretežno kroz ovaj konkurs, znači ovde imamo i zanatske radnje, imamo i kozmetičke salone, frizerske salone, zatim knjigovodstvene agencije, advokatske kancelarije i tako dalje, tako da bilo je svega i svačega kroz ovaj konkurs. Ovo je druga godina da grad Pirot realizuje ovu vrstu podrške ženskom preduzetništvu. Pravila učešća na konkursu su bila jasna, što je olakšalo preduzetnicama učešće. Od njihovog znanja i od njihove prijeve i od onoga kako su poslovali u prethodnom periodu 90% bodova je išlo na konto toga. Komisija koju je formirao grad Pirot imala je svega mali udeo u tom konačnom, da kažu, toj konačnoj odluci, tako da prevashodno te 24 žene koje su dobile mahom zaslužuju shodno svoje prijevi i odobrena sredstva. Ključni uslov je da postoje 12 meseci, da po tom osnovu izmiruju redovno poreze i doprinose za obavezno socijalno osiguranje i da sve ono što je bilo predmet nabavke po javnom pozivu ne otuđuju u periodu od 12 meseci. Drugih nekih posebnih uslova poput novog zapošljavanja, održavanja broja zaposlenih i tako dalje nije bilo po javnom pozivu. Korisnice subvencije u narednih godinu dana pohađaće i obuke iz oblasti marketinga i digitalizacije u poslovanju. Ugovori korisnicama subvencije biće dodeljene sledeće nedelje. I ove godine grad Pirot nastavlja saradnju sa nemačkom organizacijom HELP realizacijom projekta Inkluzija i ekonomsko osnaživanje Zapadnog Balkana, ističe Petrović. Iako smo mislili da je saradnja sa HELP-om po pitanju projekta koji smo potpisali prošle godine završena, jer smo planiranih 25 korisnika i podelili smo njima subvencije tokom prošle godine, praktično je kvota bila ispunjena, međutim stekli su se uslovi da podržimo još 10 korisnika, tako da očekujem da sledeće nedelje i sa HELP organizacijom zvanično potpišemo sporazum o nastavku saradnje i u 2024. godini. Sledi potpisivanje ugovora o saradnji između Gradske uprave Pirot i HELP-a. Projekat Inkluzije i ekonomsko osnaživanje Zapadnog Balkana odnosi se na obnovljive izvore energije i zaštitu životne sredine. Prednost pri konkurisanju prošle godine imali su mladi i druge teže zapošljive kategorije stanovništva, kaže Petrović. Sutra je Sveti Trifun. Praznik je u Pirotu poznat i kao zarezoja. U susret prazniku iz policije apeluju ne sedajte za volan pod dejstvom alkohola. Biće pojačane kontrole svih učesnika u saobraćaju. Pripadnici saobraćajne policije 14. februara u popodnevnim i večernjim satima sprovešće akciju pojačane kontrole saobraćaja, posebno vozača koji voze pod dejstvom alkohola. Pre svega kontrolu vozača koji upravljaju pod dejstvom alkohola. Prema učesnicima u saobraćaju koji se ne pridržavaju saobraćajnih propisa, preduzimaće se sve raspoložive zakonske mere. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, pogotovo na vozače motornih vozila, da radi lične bezbednosti i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju, poštuju saobraćajne propise i ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola. Cvetković najavljuje i novu međunarodnu akciju u kojoj je uključena i policijska uprava Pirot. Iskoristio bih ovu priliku da najavim i međunarodnu akciju pojačane kontrole učesnika u saobraćaju, koja se sprovodi u periodu od 19. do 25. februara 2024. godine i koja će biti usmjerena na otkrivanje prekršaja i krivičnih dela koje čine vozači autobusa i teretnih vozila.
Apeluje na vozače da ne sedaju za volan ukoliko su konzumirali alkohol i podsjetio sve učesnike u saobraćaju na neophodnost poštovanja saobraćajnih pravila s ciljem što povoljnijeg stanja bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Vozači pod dejstvom alkohola prave čitav niz grešaka koje u najgore mogućem slučaju mogu nekoga da koštaju života. Iz policijske uprave podsjećaju da ukoliko se utvrdi prisustvo alkohola u krvi kod vozača veće od dozvoljene, prema zakonu o saobraćaju slede kazne i do 200.000 dinara, ali i zatvorska kazna do 60 dana. Učenici obrazovnih profila frizer i pedikir manikir u srednjoj stručnoj školi u Pirotu učestvovali su minulog vikenda na manifestaciji Niška priča. Prisustvovali su predavanjima o najnovijim trendovima oblikovanja muških i ženskih frizura i bili modeli niškim frizerima. Manifestaciju je organizovalo Udruženje frizera grada Niša. Ovogodišnji jubilarni 25. salon knjige i grafike u Pirotu završava se sutra. Biće dodeljena sajamska priznanja i nagrade autorima najboljih kratkih priča na ovogodišnjem konkursu. Na salonu je u toku književno veče pod nazivom Da li su otkazani novi otpisani? U 19 sati je promocija romana Poslije zabave. Gost Pirota, čuli ste u najavi, je Stevo Grabovac, koji je za ovu knjigu dobio Ninovu nagradu. A u Pirotskom pozorištu tokom februara nekoliko predstava. Komedija Švaljerancija na repertoaru je 21. februara i počinje u 19 sati i 30 minuta. U isto vreme počinje i predstava Naš sin pozorišta Hartefakt iz Beograda, koja će biti odigrana 27. februara. Dečija predstava Ružno pače na repertoaru je 29. februara u 12 sati. Karte mogu da se kupe svakog radnog dana u prostorijama pozorišta ili na blagajni sat vremena pre početka predstava. Iz Narodnog pozorišta Pirot za sredinu marta najavljuju premijeru komada Ženidba. U sportskom bloku hronike najpre o fudbalu. Treću trening utakmicu u sklopu priprema za prolećni deo prvenstva Srpske lige Istok Pirotski Radnički igra sutra na domaćem terenu sa ekipom Timoka. Zaječarci su jesenji prvaci zone Istok. Utakmica se igra na terenu sa veštačkom travom, počinje u 13 sati. A u nedelju u Pirotu kvalifikacioni futsal turnir za decu 2015. i 2016. godište. Turnir organizuje Fudbalska futsal organizacija Srbije pod pokroviteljstvom Gradske uprave i Sportskog centra Pirot. Prvi zadatak sa kojim se u praksi susreće novi nedavno imenovani direktor Fudbalske futsal asocijacije Srbije za Pirotski okrug Andrej Rejčević je organizacija kvalifikacionog turnira u Pirotu 18. februara. Meni je zaista čast i zadovoljstvo pre svega da kažem da sam imenovan za direktora jedne ovakve fudbalske organizacije i kao direktor okruga u saradnji sa gradskom upravom, sa sportskim centrom Pirota, već 18. februara se organizuje turnir u hali Kej za dečake uzrasta 2015. i 16. godišće će ovog vikenda igrati i zbog termina, tako da je to jedna lepa organizacija u našem gradu. Iako se radi o klincima, konkurencija će biti žestoka jer učestvuju ekipe iz četiri grada jugoistočne Srbije. U pitanju je kvalifikacioni turnir, dolaze ekipe iz Pirota, dolaze ekipe iz Leskovca, Dubočica, dolaze ekipe iz Niša, ima i ekipe iz Babušnice će doći, nažalost ekipa iz Dimitrovgrada nema decu tog uzrasta. To je jedan kvalifikacioni turnir koji će se održati ovde u hali Kej u nedelju i pobednik, to je prva tri mesta, idu na završnicu turnira u Leskovcu koji se održava za prvaka Srbije, koji je u periodu, održava se u periodu od 26. februara do 2. marta. Sve utakmice ovog turnira odigraće se u nedelju 18. februara u hali Kej. Program počinje u 8 sati ujutru i traje do 15 sati. Svečanost dodele priznanja je oko 14.30. Pored tri prvoplasirane ekipe, bit će nagrađeni i najbolji igrač, najbolji golman i najbolji strelac ovog kvalifikacionog turnira.
Najavom ovog turnira završavamo ovo izdanje Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. U 22 sata novo izdanje Hronike, Salona knjige i grafike. Prijatno večer.